Učesnice elite Teodora Balzak i Milena Kačaventa trenutno su voditeljke radio emisije Amnezija. U jednom trenutku Nikola Lakić uleti u radio, prekinuo emisiju i napravio haos. Ne ljude, boli što ne vode ovo radio emisiju, izađi napolje, rekla Teodora. Uopšte niste podobne da pričate o nekim stvarima, rekao je Lakić. Koga boli uvo za hranu, pitala je Teodora. Ustane se krmeljivih očiju i ne znate koje su najnovije teme. Ovo što ja pričam zanima sve, rekao je Nikola.